tu ideju da probudi Srbiju, da ljudi shvate da je bolje da budu ovde u sportskim salama nego u kladionicama i zagušljivim prostorijama, da nauče da se bore, da nauče da se poštuje protivnik, da nauče da pobeđuju i isto tako da budu dostojanstveni u porazu. Pirot nije slučajno izabran za ovo takmičenje. Na ovaj način pokazujemo da je ipak Pirot, kao i uvek, sportski grad. Za sledeću manifestaciju morat ćemo da napravimo novu dvoranu, jer vidim da ne mogu svi da stanu ispred koliko je gužva danas u gradu. To pokazuje da Pirot, kao i uvek, pre svega mladi ljudi vole sport. Evo, pre svega želim da se zahvalim što ste došli u velikom broju. Meni je ovo prvi put da učestvujem na ovakvom sportskom izazovu i potrudit ću se da zajedno sa vama uradimo sve što treba i da pokušamo da pobedimo Zaječar. Veliki grad, 60.000 stanovnika, danas učestvovalo 5,02% celokupnog stanovništva Zaječara. Ozbiljna cifra, 5. Do sada nismo premašili 4 gde god bili u kom gradu, ali 5, dakle 5,02% Zaječara. U procentima, grad Pirot. 6,2%.